Dobar dan, dobrodošli. Uobičajen dan u Srbiji, raspisani izbori, još jedno krvavo ubistvo, ovoga puta valjda bejzbol palicom, Novak Đoković pobedio, ministarka poručuje mladima ostanite u Srbiji, počnite svoj biznis. Uobičajen dan u Srbiji, šta drugo da vam kažem. Ali zato mi gledamo u budućnost. Gledamo u budućnost i, kako to uobičajeno da se kaže, budućnost je već počela, a evo gledajte, ovo je dokaz da je stvarno budućnost počela. Pogledajte ovaj naš klip za početak. Eto, razmislite. Moram da razmislim još o nečemu. Moram da razmislim o ljudima kojima je potrebna pomoć, koji imaju neki problem, veliki problem, problem od kojih im zavisi život. Evo, imamo jednu takvu priču na početku emisije, podržat ćemo jednu humanitarnu akciju. Pored mene su dvojica mladih momaka, muzičara, Branko Spasić i Nemanja Nešović iz grupa je Dobre vibracije. Dobroveče, momci, dobrodošli. Dobroveče. Hvala, moji osnašci. Prvo moram da vas pohvalim svaka čast, kad god je nešto, kad god negde treba se pomogne, vi ste tu nekako prvi. Ovoga puta se radi o Dušici, jel tako? Kako peše prezime Dušica? Dušica Smiljković. Znači, to je u pitanju jedna žena koja ima problema još od, kako sam ja čuo iz detinjstva, sa tom bolešću, valjda se zove cistična fibroza. To je bolest pluća. Tako je. Bolest pluća koja onemogućava da koristi pun kapacitet, već diše samo 17%. 11% pluća, to mora da je jako teško. 11% izuzetno je teško. Mi smo upućeni to da je ona ima zakazano, da kažemo, tu transplantaciju pluća. Ljudi su zapravo potrebna neka nova pluća, tako je. Od nekog donora. U Beču treba da se to sve završi, međutim, ona nema sredstava za put, a i tamo jedan dan košta, koliko sam ja čuo, 1000 evra, tako da njoj stvarno više nego potrebna pomoć. I to je jedna moja drugarica se javila i preporučila nam, mislim, kaže, imam taj slučaj, mi smo odmah obe ručke prihvatili, ali ipak nismo vibracije dobre i trudimo se da svakom pomognemo kada je to najpotrebnije. A jel znamo tačno koliko je para treba ili je... Pa nema neka određena cifra, zavisi koliko će ona biti tamo. Tamo, znači, da. Samo operaciju ne plaća, ali plaća put, plaća put, troškove, ostanak tamo i sve. I to uopšte nije mala stavka za prosječnog Srbina, naravno. Pogotovo u porodicu koja ima tako nekog bolesnog. Jel se zna datum kada ona treba da ide? To se još uvek ne zna jer se čeka da se prikupi dovoljno finansijskih sredstava da bi ona mogla da krene na taj put. Nadamo se da ćemo mi makar malo pomoći u tome. Evo, moj kolega Branko će isto da to potvrdi. Imamo evo i račun za Dušicu. Dajte meni to. Evo, izvolite, znači to je njen žiro račun. Bobana, da pokaže ovaj žiro račun i neka stoji režija, molim vas, neko duže vreme. Kažete mi, ili ste se videli vi sa Dušicom? Još uvek nismo. To je zapravo, nema veze, to je sjajno, pomažete nekom koga nikad niste znali ni pre toga, ni sad ga niste upoznali. Evo, to je žiro račun, evo, ovi momci će svirati za Dušicu, svako može da uplati po nešto, šta god se uplati, koliko god, sve je dobro došlo, tako da spasimo život. Dakle, radi se o devojci koju vi ne poznajete, ipak ste odlučili da je pomognete, svak čast. Da, ženi. Ženi, da. Mi već smo imali 10 akcija do sada i još uvek... Pa nismo poznali nikog od ljudi kojima smo zapravo pomogli. Jedno smo stupili u kontakt sa tetkom dečaka kome smo pomagali i to je to. Uglavnom ljude ne znamo, ali opet vidimo da nekom treba pomoć i rešimo da pomognemo. Dobro, vi ste rešili da svirate, ali tako vi to najbolje znate da radite i tako možete da pomognete. Zato i postojimo. Tako je. Kad je svirka? Sutra će biti na Trgu Kralja Milana od 15 časova. Znači, svirka Dobre vibracije za Dušicu. Svako je više nego dobrodošao da nam se pridruži, da se stvarno njoj pomogne, jer to je stvarno više nego potrebno. Obično imamo u grupi i izaberemo nekoliko slučajeva koji su onako, da kažemo, kritični, pa se glasa. U ovom slučaju, kad smo videli koliko je težina problema velika u stvari, rekli smo ljudi, aman, nema ovde glasanja, odmah se to uzima kao slučaj i brzo smo se sve relativno dogovorili, sve je na vreme sređeno i sutra zdravlja Bože od 3 krećemo akciju. Dobro, vidim da je velika, velika priča na Facebooku, na društvenim mrežama, mnogi ljudi su podelili taj vaš poziv i generalno apel. Pretpostavljamo da očekujete sutra bude dosta ljudi tamo u centru na trgu. Pa nadamo se će biti dosta ljudi, pogotovo zbog toga što se očekuje lepo vreme. Zadnja akcija koja je bila pred Novu godinu je bila slaba, zato što je bilo hladno i ljudi uglavnom su stali da čuju jedno, eventualno dve pesme i išli dalje, pošto je hladno bilo. Sutra se nadamo da će biti sve bolje. Koliko ćete dugo da svirate sutra, ako bude lepo vreme, pošto kažu da hoće? Prijavili smo u policiji da ćemo svirati do 8 sati, odnosno do 20 časa. 3 sata? Pa, ne, od 3 do 8.
nisam, pa ćemo videti već kako bude. Nećemo biti u punom sastavu sve vreme. Neko pa mora malo dođe, da se pauzira. Ode, zavisnosti od obaveza, ali vidjet ćemo. Jer bolje da prijavimo više pa da nemamo problema sa... Da, nego da ostanete duže. Pa, tako. A kažete mi, kako će pomoć da se prikuplja? Mogu da donesu ljudi da daju tamo na licu mesta? Da, novac će, znači, ono, klasika, bit će tu ispred nas postavljena kutija. Mi uvijek na svakoj akciji oko nas kojih sviramo oblepimo postere kome pomažemo sa informacijama svim koji su neophodne. Tu se ljudi informišu kako i šta. Oni daju priloge i na kraju mi sav taj novac prikupljamo, ja i Branko ili neko god kogo se zadesi, nebitno. Skuplja se taj novac, nosi se u banku gde je račun otvoren. Uplaćuje se novi račun. Tako da. Je i mi sve to na kraju slikamo, imamo dokumentovano na našoj zvaničnoj stranici na Facebooku kako je, šta je uplaćeno, koliko novca. Tako da što se ono kaže, nema laži, nema prevare. A kako su do sad bili odzivi? Aj to kad je bilo hladno da zanemarimo. Znači, ovo ću pitati, su humane nišli, da vam se pridruže, da vas podrže, jel pomognu zapravo toj osobi? Pa ima dosta ljudi, stvarno. Ima dosta ljudi, pogotovo zato što ljudi vole zabavu. Često se desi kad je lepo vreme, kad je leto. Stanu pored nas ljudi i isprate čak ceo nastup. Pođu, slučajno neđu. I ostanu tu. I slušaju posle. Čak vidimo i nezadovoljstvo na njihovim licima kada prekinemo. Jednostavno, ljudi, zanimljivo im je. Mi smo možda jedina grupacija koja u tom broju izlazi. A koliko vas ima? Koliko će vas biti u maksimalnom broju? To se ne zavisi. Uglavnom nas je otprilike od 15 do 20 čoveka. Tako se zadesi. Samo moram da kažem jednu stvar. Dobra vibracija, ne činimo samo mi koji smo u grupi, već i građani koji nam se pridružuju i takođe pevaju, doniraju. Znači, oni isto su na neki način humanitarci koliko i mi. I meni je stvarno srce puno i mojim kolegama verujem kada vidimo da ljudi dođu, imaju volju, pevaju sa nama, mala deca tu kraj nas igraju. Stvarno je lepo i na kraju kada se sve sabere, jedan jako lep događaj. I bitno je na kraju svemu da se njoj pomogne, nadamo se da će to uspjeti. Mogu ja dođem da pevam samo sam? Naravno. Nisam toliko loš, znači. Svako ko god ima dobru volju i ko nema šta da radi pametno subotom u 3 popodne, neka dođe i pridruži nam se u pomoć. A šta ćete pametnije nego da pomognete nekom? A i lepo se provede popodne. Kažete, a koju muziku vi inače? Pa uglavnom sviramo ekciju rock, novi nešto rock i nešto tako. Uglavnom se trudimo da to bude neka malo kvalitetnija muzika. Čak više puta smo razmišljali šta bi bilo o tome da počnemo da pevamo i malo komercijalnije stvari, možda bismo prikupili više novca, ali ipak... Nije to naš stil. Nije to naš, nismo to mi. Da budu narodnjaci neki, tako nešto. Pa, bilo koja muzika, nećemo nikog... Iskreno verujem, da, što kaže Branko, iskreno verujem da sviramo takvu muziku da bi bilo kud i kamo već i odzivali, ono, opet... A bilo bi lomljenje čaša i tako dalje, mislim. Pa i da bude lomljenje čaša. Naravno, ali nama je poenta da mi ostanemo svoji, da sviramo ono što volimo od srca i da se, naravno, prikupi pomoć za dušicu i još jednom, evo, javni apel građanima da dođu sutra, ko može, u 3 popodne u centar, da nam pomogne u humanoj misiji. Moram još nešto da pitam. Izvolite. Ste vi profesionalni muzičari ili... Ne. Čime se bavite u životu, ako nije tajna? Ja studiram mašinstvo. Ja sam trenutno nezaposlen, nažalost, ali tražim neki posao, bavim se onako u slobodno vreme muzikom, između ostalo kod kuće malo i pišem tekstove. Ali ono, u principu, svi mi koji smo se okupili, neki se čak i malo profesionalnije bave muzikom, ali i ne većina. Tako da nas ima, što bi se reklo, od svake sorte pomalo, ali bitno je da svi kao celina funkcionišemo i da činimo jednu dobru ekipu i ono, imamo snage za takve stvari. Mnogo je lepo što ta vaša ekipa postoji u Nišu i što ste tako posvećeni da pomažete ljudima. Uvek. Sad mi je pala jedna stvar na pamet, kad smo spominjali vrstu muzike. Bilo bi mi jako lepo, evo, apel na muzičare koji se bavaju drugom vrstu muzike, kada bi neko recimo rešio da napravi veče u kafani posvećeno tom i tom. Skupljenje novaca u kafani. Ja mislim da bi bilo dobro sve. Sve što bi dali muzici da ode. Pa da. To bi bilo ekstra, ali kada bi to neko htio da uradi, tako da, evo, apelujemo na muzičare. Sutra, dakle, od 3 popodne pa do 7-8 uveče, dok izdržite, ili tako? Dok nam žice ne popucaju. I glasovi. I glasovi, da. Branko Spasić i Nemanja Nešić, hvala lepo. Hvala vam najviše. E, posle reklama ćemo pričamo o izborima. Nadamo se da je stigao i naš gost. Ostanite sa nama.
Može. Dakle, ko što rekao na početku, uobičajen dan u Srbiji raspisani izbori. Nije baš uobičajen dan kad se raspisuju izbori, ali sve ono drugo što sam rekao nekako, nažalost, postalo je uobičajeno kad je Srbija u pitanju. Sada ćemo pričati o izborima i evo stigao je naš gost, profesor dr. Slaviša Kovačević, politički analitičar, inače profesor Pravnog fakulteta. Dobar dan, profesor, dobrodošli. Dobar dan. Raspisani izbori i sad ovi lokalni izbori još nisu raspisani, ali bit će i oni, njih treba ministarstvo neko ili tako dalje. Oni su redovni, ali su raspisani i parlamentarni koji su prevremeni, nisu morali da budu raspisani. E sad, postavlja se pitanje zašto je to tako, zašto sad opet imamo nekako spojene te izbori, ima nekoliko teorija koje kruže. Pa dobro, ima nekoliko stvari koje su se, da kažemo, podudarile. Jedna od stvari koja se podudarila jesu lokalni i pokrajinski izbori i prevremeni parlamentarni izbori u stvari treba da ojačaju kandidate na lokalnim i pokrajinskim izborima i to je jedan od razloga zašto se to tako podudara. Drugi razlog koji je podudaran jeste onaj koji se tiče jačanja ili osvežavanja legitimnosti postojeće vlasti, kako u smislu međunarodne politike, tako i u smislu ojačavanja legitimnosti od samog društva. Jer Srbija se nalazi pred nekom vrstom referendumskog izbora u spoljnoj politici i onda će svakako pregovaračka pozicija onoga ko dobije izbore biti jača i legitimnija nego da je to u redovnom mandatu. Takođe, kada je u pitanju društvo, dakle, s obzirom da Srbija nema opoziciju i da opozicija nema nikakav značaj za raspisivanje prevremenih izbora, u stvari ovi izbori trebaju da dobiju neku novu i svežu legitimnost od društva, s obzirom na to da predstoje mnoge promene koje se tiču poglavlja, otvaranja poglavlja vezano za pristupanje Evropskoj uniji i tako dalje. Dakle, naravno, takođe jedan od razloga zbog čega su ovi izbori prevremeni uz lokalne i jeste da je to način da se više mobiliše društvo, da se stvori veći jedinstveni front s obzirom na to da ovi izbori, kao što pomenuh malo pre, imaju referendumski značaj, odnosno s obzirom na pitanja koja treba da budu rešena. Zašto imaju? Koja su to pitanja? Koja čine ove izbore referendumske? Pa tu su, pazite, tu su pitanja vezana za opredeljenje Srbije u spoljnoj politici između istoka i zapada. Dakle, to je jedan takođe važan činilac. A drugo, otvaranje poglavlja iz pojedinih oblasti ne podrazumeva samo da vi imate pravni okvir, nego podrazumeva da se taj pravni okvir implementira. Dakle, promene koje predstoje treba da prihvati društvo, znači nema značaja. Dakle, u političkim i pravnim standardima Evropske unije i Zapada postoji pravilo da zakon ili politika ili bilo šta što dolazi od strane vlade nema nikakav značaj ukoliko se ne zaživi u praksi, znate. A kod nas je poznata činjenica da mi stalno donosimo neke, stalno smo u nekim reformama, stalno donosimo nove zakone, ali implementacija reformi i zakona nekako ne ide. I u principu društvo je u stvari merilo, biračko telo, koliko će brzo da se ide u tom pravcu. Čini se da do sad društvo nije bilo spremno da se menja tako u tom pravcu. E, sada je ovo način da se, prosto pokrene i mobiliše društvo u tom smislu. Postoji još jedan razlog, da kažem, koji se opet podudara. Sve te razloge treba uzimati kumulativno, znači kao jedinstvene. Znate, bolje je raspisati izbore negde na sredini mandata nego na kraju mandata, jer kraj mandata znači neku veću
kritičku kvotu javnosti prema određenoj manje vlasti. Manje grešaka napravite za dve nego dakle, za četiri manje, godine. Manje grešaka i znate, obično kad prođe četiri godine, onda vi morate više da se pravdate šta niste uradili, nego da projektujete neke nove politike, odnosno pravce u ekonomskom i drugom smislu vezane za nove izbore. Tako da je uvek bolje i to je praksa kod nas već postoji, da je više bilo vanrednih izbora nego redovnih izbora, bez obzira što je to možda izazvalo loši efekat, jer kad vi stalno imate tenziju prevremenosti izbora, posebno u smislu ove vlade, onda vi ne možete da završite značajan posao. Inače, hteo bih da kažem da ne samo kod nas, nego politika u savremenom društvu i u drugim državama je nekako uvek izborna. Dakle, vlast je uvek u nekoj vrsti kampanje, da li se nalazio predznak izborni ili je vlada u nekoj vrsti mandata. Dakle, ona je uvek u nekoj vrsti kampanje, uvek je tenzija javnosti se uvek drži za neka značajna pitanja i tako dalje. Prema tome, što se tiče načina kako se vodi politika, odnosno kako se pridobijaju ljudi, nema neke velike razlike u izbornom periodu i u mandatnom periodu. To sam da vas pitam, ajde dođemo do toga. Jedna stvar opet, to poklapanje lokala i parlamentarnih izbora, jel to znači da su se ljudi iz vladajuće partije malo uplašili mogućnosti da na lokalnim izborima prođu malo lošije nego što bi prošli, recimo, na parlamentarnim izborima, pa su prosto vezali liste, vezali glasače da idu nekako po automatizmu. Tu su dva razloga. Prvi razlog je što je u percepciji našeg biračkog tela mnogo značajniji su državni, odnosno republički izbori. I drugi razlog je što mi imamo takozvane liderske stranke koje u stvari podrazumevaju da je lider osnovna figura stranke i on je značajniji od programa i od bilo kojih drugih. Tako da svi oni drugi koji su na listi su prosto neka vrsta priveska ili prirepka u odnosu na lidera. Tako da se, ono što kaže, ovo je situacija da se mnogi prošlepaju u ovoj izbornoj uz svog lidera stranke. E sad, ja nisam teo da pričamo o prognozi izbora, ali vi ste pomenuli činjenicu da Srbija nema opoziciju i tako dalje. Ja sam teo da vas pitam, u stvari, to je na neki način, ja bih rekao, vaš stav u odnosu na rezultate ovih budućih izbora. A prosto sam teo da vas pitam o opoziciji trenutno u Srbiji. Evo, pričalo se o jednoj koloni, pa sad pričamo o dve kolone. Ima li to uopšte nekog uticaja i koliko to ovde sad u objektivnim okolnostima kad je Srbija u pitanju može da ima uticaja na ishod izbora? Pa to može da znači taj problem, može da znači da će glasovi ići nekim beznačajnim strankama ili će ići dominantnoj stranci. U svakom slučaju to nije dobro za izborni uspeh, jer iako idu onim strankama koje ne pređu cenzus, onda se ti glasovi prelivaju kasnije, kad se glasovi prelivaju u mandate po Dontovom sistemu, onda se oni prelivaju, prvo dobija najveća stranka, pa onda druga po veličini, ali po mom sudu ovde je najveći problem u Srbiji jeste što ona nema opoziciju, jer faktički u demokratskom društvu vi ako nemate jaku opoziciju, vi nemate ni odgovornu vlast. Prema tome, taj bitan element kontrateže koju opozicija obezbeđuje, mi sada to nemamo. I premijer Vučić, odnosno vladajuća garnitura, ima jednu vrlo komotnu poziciju, gotovo jednu omnipotentnu poziciju da može da određuje pravila igre i može da prosto sama određuje te neke rokove ili da se prosto proverava svoju legitimnost na ovaj način, jer oni kojima je trebalo mnogo i za vreme Slobodana Miloševića da se ujedine, konačno su se ujedinili i onda su, da tako kažem, upropastili stvar. Dakle, sva ona obećanja koja su bila i podrška koja je bila ogromna i investirana, ona je se potrošila. I onda imate faktički ljude koji su odslužili
u svakom smislu ovaj svoju političku karijeru, oni se ponovo vraćaju na politički život i ponovo pokušavaju da da stvore neki demokratski front i naravno u tome ne uspevaju, zato što prosto po definiciji oni nemaju nikakav politički, a posebno liderski kapacitet da bi to učinili. Sem toga, tu je nekoliko ličnosti koje su karakteristične po svojoj sujetnosti. Dakle, najteže je postići neku vrstu zajedničkog nastupa ili nastupa u jednoj koloni ako imate ljude koji su svoju sujetu i svoj politički cinizam već pokazali i to je već imalo štete po politički, demokratski, državni život, društveni u Srbiji. Ali Srbija čini se nekako karakteristična po tome da ljudi koji se prosto potroše, a svako se potroši u politici u jednom trenutku, ja ne znam, gledam zapad, ljudi se jednostavno sklone i puste mogućnost drugima, mlađima, različitim. Kod nas se sve nekako ti ljudi vraćaju i čini se da li to ima veze malo sa nekim našim karakterom srpskim? Da, to je prvenstveno, da kažem, ja bih rekao da je to psihološko pitanje. Dakle, taj, ja bih ga nazvao, politički narcizam je jako izražen. I to je neka vrsta, da kažem, i političkog autizma. Ako se krećemo u okvirima psihologije, da neko ne može da shvati da je njegovo vreme prošlo i da ne može nešto značajnije postići u političkom životu. Takođe, recimo Bojan Pajtić, koji je još bleđa figura od svih dosadašnjih lidera demokratske stranke, takođe nema ni naznaku liderskog kapaciteta da objedini sve, da tako kažemo, opozicione strukture koje bi bile ušle kao protiv teže ili kao protiv teža vladajućoj strukturi. To može da ima značaj, ali u svakom slučaju, imajući u vidu sadašnje stanje istraživanja javnog mnenja, čak i da vladajuća stranka dobije manje mandata, ona opet ima najveći mandatni potencijal, imaće najveći mandatni potencijal da može ponovo da formira vladu po svojoj volji. I sad ono što ste započeli, sada evo krenut će kampanja, što se nas na televiziji tiče, dajmo onako kose polako, počinje da što ima puno posla i tako dalje, ali čini mi se kreće jedna buka, jedan veliki brum, svi onda pokušavaju da pričaju, onda to prosto, ja ne znam, običan čovjek verovatno ne može da se snađe kad krene kampanja i u spotovima, i u programima, emisijama i tako dalje. Upravo sam to htio da pitam, vi ste krenuli da pričate o tome. Koliko sad ta kampanja, sad ovaj finiš pred izbore tih 45 dana ili koliko to stvarno sad utiče na birače, pogotovo kad znamo kolika se buka digni, koliko su birači i obični građani zatrpani političkim porukama tokom kampanje? Pa to ima značaj zato što to u stvari podiže tu psihološku tenziju biračkog tela da shvate koliki je značaj izbora i sva ta izborna kampanja koja je često izborna propaganda treba da postigne i taj efekt da što više ljudi izađe na izbore. Međutim, kod nas postoji ta neka izborna psihoza ili neka vrsta izborne odsutnosti, prosto da se ljudi tako lako hvataju, da se lako pecaju svih tih. Uostalom, ova kampanja koja dolazi ništa neće novo doneti, i ako gledamo sve izbore prethodne i kampanje, onda možemo reći večno vraćanje istog. Dakle, zato što je to još uvek, imajući u vidu kompletnu političku strukturu, zato što se mi nalazimo u jednom sistemskom defektu. Dakle, imamo jedan isti obrazac koji se stalno ponavlja, bez obzira koja je partija u pitanju, jedan isti obrazac i od tuda isti ljudi, ista agenda pitanja koja treba da se reši, i od tuda, s jedne strane, i ta zasićenost biračkog tela, koja je sve veća i veća,
Tako da na ovim izborima, znate, i oni koji su zasićeni, oni će po nekom automatizmu da izađu na izbore. Naravno, i oni koji su disciplinovani glasači, znate, sada imate posebne tehnike utvrđivanja koji je siguran glas, koji nije siguran glas i tako dalje, tako da političke stranke otprilike unapred mogu da znaju, a pored tog, da kažem, persuazivnog, ubeđivačkog u izbornim kampanjama, tu imate i različite druge vrste pritisaka na birače koji se graniče sa zakonitošću i sa ustavnim pravima, tako da na kraju se namakne neka većina koja je potrebna. Dakle, mi smo još uvek u jednom infantilnom, dečijem stadijumu političke svesti i sve dok je tako, mi ćemo imati ovakve situacije koje u stvari vraćaju večno iste ljude, iste teme, iste probleme, a da su rezultati vrlo slabi. A kažete mi, ima onaj stereotip za Srbiju da stariji ljudi uglavnom glasaju, a da mlađi ljudi uglavnom ne glasaju ili manje glasaju. Je li to tačan stereotip? U stvari, kakva je situacija bila kad su prethodni izbori u pitanju? Pa znate šta, tu je... To je samo, ima istine u tome, to, da kažem, delimično je tačno. Šta je to od toga tačno? Znate, stariji ljudi, oni su prosto njihov životni vek i njihova vaspitanje, obrazovanje je tako da su oni uvek pokazivali neku vrstu odanosti prema državi. Mm-hmm. Oni su svoj izbor prema određenoj političkoj ličnosti poistovećivali sa odanošću sa državom. Mm-hmm. I od tuda ta njihova... Dakle, njihova svest je više podanička u odnosu na mlade ljude koji zapravo imaju neku vrstu anarhične svesti, jer ne shvataju prosto značaj izbora, ili ako shvataju značaj izbora, oni ne izlaze ili percipiraju prosto da ne mogu ništa promeniti, kao što i jeste tačno, jer vi pogledajte sve vlade posle prvih višestranačkih izbora i vidjet ćete, kad je u pitanju spoljna politika, da su građani prilično limitirani. Dakle, kad je u pitanju spoljna politika i kada je u pitanju, recimo, ekonomska i fiskalna politika, onda birački glas nema nikakav značaj. Dakle, vi možete da menjate vlade, ali politike tih vlada ostaju iste. Ali ipak ima nešto što se promenilo sad kad gledamo izbore, a to su mediji. Zapravo, društvene mreže postaju vrlo značajne. Kako idu izbori, tako sve značajnije i značajnije poprište tih političkih borbi, posebno u kampanji. I njihov uticaj raste, ovi drugi mediji, pa evo i ovaj naš televizijski, nekako malo opada. Još uvek je u Srbiji televizija dominantna, ali nekako dolaze te društvene mreže i njihov značaj raste, je li tako? Posebno u kampanji. Pa da, to vam je isto kao sa pojavom televizije. Vi dobijate jednu vrstu... ekranizovane politike, jer vlast se jedino predstavlja preko televizije, ona je moćno sredstvo. Dakle, s obzirom da je taj odnos između birača i potencijalnih kandidata jedan odnos komunikacije, onda se koriste sva moguća sredstva koja su, pa u ovom slučaju i ova elektronska sredstva, koja su i u tom smislu Srpska napredna stranka je možda najviše i uznapredovala u tom resursu. Ona ima čitave svoje elektronske timove koji se bave promocijom te stranke i tako dalje. I mislim da će i na ovim izborima to imati veliki značaj. To prosto, znate, kada ljudi nisu svesni političkih okolnosti, kada nisu svesni mogućnosti pojedinih političara, onda se njima lako manipuliše. Dakle, nažalost, izborni procesi danas u svetu, a naročito kod nas, su pretežno manipulativni, a onaj ko se ne razume u politiku, kao što su naši birači, odnosno naše biračko telo, onda je sa takvim ljudima najlakše i manipulisati. Profesor Slaviša Kovačić, hvala lepo.
Evo sad ćemo malo da najavljamo neke zanimljive događaje. Biće zanimljiv vikend u Nišu. Čuli smo sutra taj koncert, humanitarni koncert od 15 sati na trgu, a ima još dosta toga što će se dešavati narednih dana, zato ostanite sa nama da čujete i vidite. Novi Sad ima garavi sokak, a Niš će sutra i narednih par dana imati kreativni sokak. Evo, moje dve gošće, upravo ćemo najaviti ovaj zanimljiv događaj, vidjet ćete. Pored mene je Maja Sević, tu i Tamara Sević. Dobroveče, dobrodošle. Hvala vam na pozivu. Kreativni sokak kreće sutra, tako? Tako je. Ajde, kažete nam prvo šta je kreativni sokak. Kreativni sokak je zamišljen da predstavi stare domaće i umetničke zanate. Tako da je, mi smo održali pre dve nedelje jedan kreativni sokak, ovo je drugi. Tako da smo već probili led. Predstavljaju nam se uglavnom mladi proizvođači samih tih kreativnih stvari. Znači, bit će sutra puno energije pozitivne tamo. Na dve lokacije. Da. Ja kažete nam koje su to. Ja znam da je jedna tamo u centru, kod Galerije Srbija. Tako je. Prošle dve nedelje, prvi, da kažem, ovaj sajam koji smo održali, bio je na platovu kod Tvrđave, to jest ispred Galerije Srbija, a druga lokacija koju ćemo imati od sutra zvanično ispred Parka Svetog Save, to jest u Parku Svetog Save kod Sata. Tako da bit ćemo na dve lokacije od sutra do utorka. Pa aha, do utorka, znači do ne utorka. Samo vikend. Da, ne, nije samo vikend, u pitanju je sajam u oči 8. marta, tako da subota, nedelja, ponedeljak i utorak, tu smo. E sad, kad kažete u oči 8. marta, to znači da će biti puno zanimljivih stvari koje ćemo mi moći da kupimo damama, da poklonimo. Aj, kažete nam, ne mora baš sve onako 100%, šta će sve moći da se vidi, da se kupi od tih stvari? Ti? I bolje poznaješ naše... Pa od nakita koji je sada aktuelan, imaće ovo cvetnih aranžmana, jako interesantnih, onda imamo ovu keramiku, dekupaž, vitraž, znači baš onako od svega pomalo. Dobro, to su sve nišlije ljudi, zanatlije, tako? Nisu samo nišlije. Nisu samo nišlije. Na prethodnom sajmu smo bili Svrljižani, bili su nam i Leskovčani, iz Zaječara su nam bili također ljudi. U novom sajmu očekujemo više, veću posećenost također ljudi sa strane i iz drugih gradova. Tako da sve se više širi priča i mnogo je lepa stvar što više ljudi saznaje za ovako nešto, jer potrebno je da se aktiviraju. Što iz Niša, što sa strane. A dobro, pošto nedavno je bio taj prvi, sad je drugi, to znači da je prvi bio dobro iskustvo, da su i ljudi dobro prošli, prosto da je to profunkcionisalo, da su imali koristi. Pretpostavljam da su Nišlije prepoznale vrednost toga i da su kupovali, ali tako? Jesu, i baš je bilo ovo, svi su bili oduševljeni i samom prodajom, a i tim učešćem što su izašli da pokažu svoje proizvode. Svi su se ponovo javili koji su i prošlog puta učestvovali i imamo još preko toga. Pretpostavljam da je udruženje za nate. Ko stoji iza cele priče? Evo, ovog puta stoji, evo ja ću, stoji udruženje za negovanje tradicije Višnja, koje postoji već dve godine i sve uspešnije radi. Očigledno. Da. Zvanično smo otvorili sezonu prošle nedelje sa ovim sajmom. Biće ih sigurno još do kraja godine. Dakle, ne planiramo da stanemo. Sve veći odziv, kao što je malo pre mama rekla, sve veći odziv ljudi koji su zainteresovani za ovako nešto, sve više mladih se angažuje, što je mnogo lepa stvar. Kažem, evo ja sam sa jedne strane mlađa. Sve...
bolji odziv mladih, više mladih zainteresovano za tako nešto, više njih se uključuje u priču i, da kažem, traži i uči od starijih. Znači, mm-hmm, mnogo je lepo što se vraćaju stari zanati, a mladi ih vraćaju nazad. A možete da se isplati mladima da žive od toga, da prosto nađu svoju egzistenciju? To je sjajno što se mladi bave svim tim ovim stvarima. Koliko to sad možda bude isplativo? Može da bude isplativo. U suštini nama mladima, da kažem, kao studentima, isplati se, jer opet to je naš neki džeparac. Mm-hmm. Da kažem, ja sam pored mame krenula sa tim nekim, da kažem, stvarčicama da pravim od toga. Ja, na primjer, imam svoj džeparac koji meni svakako znači kao studentu u ovim, mm-hmm, danima, svakako. Tako da verujem da će svi studenti da se prepoznaju. Mada i oni koji nisu, svakako i njima znači da imaju neki svoj dinar. Mm-hmm. A opet, s druge strane, to je satisfakcija neka gde rade nešto što je njima, da kažem, pričinjava zadovoljstvo. Pa i sami zarade nešto i to je, naravno, satisfakcija. A mamama je satisfakcija to što imaju decu koja i uče i rade, zarađuju za sebe. I to je jedna dobra ovako pedagoška metoda. Kradu onda zanat. Mm-hmm. Naravno, mame su tu uvek da pokažu i vrlo rado pokazujemo ovo. To su, naši ovi sajmovi su jako interesantni što svako može da priđe i da sazna način kako, mm-hmm, je to napravljeno. Svi učesnici vrlo rado izlaze u susret i objašnjavaju sa takvim zadovoljstvom kako koji proizvod nastaje. I ja sam siguran da su cene povoljne i da će svako moći da nađe nešto i za sebe i za svoju suprugu, mamu, devojku, tetku i tako dalje. Pretpostavljam da ti proizvodi nisu previše skupi. Pa nisu. Nisu, sad ne znamo koja će prva. Raznolik je sadržaj proizvoda. Mislim, mm-hmm, svakako gledamo da kod nas ne može, iskreno, kod nas proizvodi ne mogu da se naplate onoliko koliko zapravo vrede. Mm-hmm. To je opet, da kažem, za naše standarde su cene nepristupačne, ali opet, kao što ste rekli, raznolike sadržaje može uvek da se nađe, za svakog ima po nešto. Mm-hmm. Dobro, ajde ponovo ovako da kažemo. Znači, to je od sutra pa do utorka, tako? Tako je. Na dve lokacije. Dve lokacije. Galerija Srbije u centru. Preko puta Galerija Srbije, mm-hmm, i druga lokacija na bulevaru u parku Sveti Sava, kod sata. Mm-hmm. A čime se vi bavite? Kojom vrstom to zanata se vi bavite? To me zanimljaju krajine, vi kažete. Sve. Od svega pomalo. Mm-hmm. Mama je... Ajde, ti ćeš. Ja, ne. Pa ja slikam na staklu i, mm-hmm, pletem, heklam kapice, one sad, mm-hmm, interesantne sovice i ovo, a naša Tamara pravi nakit. Mm-hmm. Lepo. Nešto zanimljivo. Pa dobro, vidimo se onda u tom kreativnom sokaku. Maja i Tamara Sević, hvala lepo. Hvala puno na pozivu. Imamo naravno i danas onu zdravstvenu preporuku za vas, naravno Bocokić, a onda ćemo još nešto zanimljivo da najavimo. Ostanite sa nama. Iskustvo je jedna od najdragocenijih stvari koju jedan čovjek može da ima, a kad mlad čovjek može da dobije iskustvo nekoga koji je uspeo negde tamo u velikom svetu, ja mislim da je to neprocenljiva vrednost. E, upravo pričamo o jednoj takvoj akciji koja je već prošle godine funkcionisala, nastavlja se i ove godine. Pored mene je Snežana Andrić iz organizacije Mladih ambasadora. Snežana, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Dakle, kako rekao, kultura za znanje, tako nekako ide yes. projekat. Ajde, objasni nam prvo kakav je sistem prosto, šta se radi? Jeste, pa baš i naziv projekta je malo specifičan, kultura za znanje, to jest ovo nije taj jednosmeran proces gde nama samo ti naši uspešni ljudi iz dijaspore prenose znanje, nego mi za uzvrat njima dajemo kulturu. Mm-hmm. Tako da ono što jeste ideja projekta jeste da mi pronađemo uspešne Srbe, evo mi smo izabrali tri zemlje, to su Švedska, Austrija i Francuska, mm-hmm, oni će se javljati putem Skype-a našim ljudima ovde, prvenstveno mladima, ali naravno svim zainteresovanim Nišlijama, i prenositi svoje znanje i iskustvo koje su stekli u tim zemljama, mm-hmm, a za uzvrat će njima mladi ambasador i držati kratke video prezentacije o kulturi i istoriji Niša. Uh-huh. Da i mi na neki način ih podsjetimo šta je to što možda oni zaboravili. Odakle su otišli. Dobro, znači ovako, to je jedan događaj, okupe se u kupina bioskopu mladi ili svi oni koji žele, tamo negde preko Skype-a u svetu je neko koji je uspešan i napravi se jedna sjajna komunikacija. Yes. E sad, on je prvi put, prošle godine ste to radili sa našim ljudima u Francuskoj, tako? Jeste, da. Kako iskustvo? Pa odlično iskustvo, zbog toga smo mi rešili ne samo da nastavimo, nego i da proširimo sam, mm-hmm, projekat. Znači ne samo Francuska više, nego... Da, sad smo, mm-hmm, proširili još dve zemlje i ovo jeste zamišljeno da bude interaktivno predavanje, da ne samo da oni pričaju sve vreme, nego da publika može da postavlja pitanja. Evo sada u ponedeljak samo da sam htela da ispravim, nije u kupina bisku, nego u deli prostor. A u deli prostoru, da, pa dobro, svako, to je povezano. To je to, da, i ako, mm-hmm, promaše, uputit ćemo, mm-hmm, ih u deli prostor. Mm-hmm. Tako da svakog ponedeljka od 19 časova biće po jedna konferencija, znači, mm-hmm, svakog ponedeljka u martu. Sada prvog ponedeljka javlja nam se Jelena Mila, koja je, mm-hmm, naša uspešna glumica i producentkinja, ona radi u Švedsku, ima tamo, mm-hmm, svoju
produkcijsku kuću i ono što je zanimljivo za nju jeste da je ona pokrenula prvi festival balkanskih filmova u Švedskoj i Norveškoj. Uh-huh. Da. I mi uvijek i tražimo te naše ljude koji jesu otišli tamo živi i rade, ali su zadržali neku konekciju sa Srbima i dalje promoviše. Evo u njenom slučaju ona i dalje promoviše srpsku kinematografiju. Uh-huh. Tamo. I znači u ponedeljak, kad je to, u koje vreme? U 19 sati u Deli prostoru, znači sednete da. I možete da pitate tu gospođicu ili gospođu koja je tako uspešna u Švedskoj, sve, da čujete njeno iskustvo i da je postavite pitanje, to je sjajna stvar. Yes. Ali ne završava se na tome, tako posjedimo u Austriju po Francusku. Jeste, da. Ono što je prvo u martu mestu, javljamo se 4 osobe iz Švedske. Mm-hmm. Narednog ponedjeljka bit će to Miško Stanišić koji ima svoj kreativni studij u Stokholmu i on je takođe pre 10 godina držao jedan rock klub jugoslovenske stare rock muzike. Mm-hmm. Tako, tamo negde u Švedskoj, da? Da, tamo mm-hmm. u Švedskoj. Onda 21. marta narednog tamo ponedjeljka, javljam se i možda najzanimljivije za Nišlije, rođeni Nišlija, Jovan Antović, uh-huh. koji je završio medicinski fakultet ovde, ali sad radi kao profesor i konsultant na Karolinskom univerzitetu u Stokholmu. Uh-huh. I poslednji iz Švedske nam se javlja Jovan Radomir, to je vama možda zanimljivo, tako on je, da, televizijski, znamo ga, televizijski voditelj. Jest, jest. Uh-huh. Tako da on se posljednji javlja. Zapamtili smo ga kad smo pobedili na Euroviziji, on nam je saopštavao koliko smo poena dobili tamo iz Švedske, pa to je sjajno, to ne smije se propustiti. A posto video Austrija i Francuska, Austrija i Francuska, da, u aprilu će nam se javiti uspešni naši ljudi iz Austrije, a u maju iz Francuske. A kako su reagovali ti ljudi kad ste ih kontaktirali? Kako su reagovali na te ideje da malo vremena posvete ovde nama i našim ljudima? Pretpostavljam da su bili pozitivno iznenađeni. Apsolutno pozitivno. Mi zaista do sada nismo dobili ni jedno odbijanje od naših mm-hmm. ljudi. I oni su uvijek srećni kad mogu na neki način da podele to svoje iskustvo. Mm-hmm. I da mogu i mladi ljudi da ih pitaju nešto i da sve ono što su oni stekli da zaista podele sa njima. Tako da stvarno su odlične reakcije i uspostavili smo i odlične saradnje sa našim ambasadama, tamo koji nam onda i preporučuju uh-huh. uspešni ljudi, zato što ih oni zaista najbolje poznaju tamo. Uh-huh. A kako pronalazite te naše ljude po inostranstvu? To nije lak posao. Pa nije, evo upravo kao što sam rekla. Evo što se tiče Švedske, dobili smo prvo predlog od ambasade Švedske mm-hmm. u Beogradu. Znam da sarađujete odlično da. Sa švedskom ambasadom, mladi ambasadori. Da. Jeste, da, tako da nam delegacije švedske ambasade dolaze u ponedljak mm-hmm. na otvaranje ovog projekta. Mm-hmm. Tako da u saradnji sa njim, u saradnji sa našom srpskom ambasadom u Švedskoj, mm-hmm. prosto ili neki možda poznanike naše koje znamo da znaju neke uspešne ljude, ali u svakom slučaju uspemo da nađemo zaista kvalitetne predavače. Mm-hmm. Pa dobro, onda evo znači svakog ponedeljka od 19 časova u Deli prostoru. Po jedno sjajno iskustvo od jednog uspešnog našeg Srbina negde tamo u Evropi, da ne kažem baš u Beogradu. Da spreme pitanja i da... I da uživaju. Snežana Nandić, hvala lepo. Ništa, hvala vam. Idemo na još jedan blok reklama, pa vidjet ćemo, ako stigne naš gost, prišat ćemo malo još o košarci. Ostanite još malo sa nama. Njima je smešno, meni ne bi bilo smešno, ja se pomalo plašim visine, ne znam kako bi, da li bi se usudio uopšte ovde da se vozim, da li bi se usudio peške da idem ovde, ali eto ljudi prolaze, još su platili da dođu tu. No dobro, evo došli smo do kraja. Naša preporuka da ostanete uz televiziju Zona, za nešto više od pola sata je naš dnevnik, a nakon toga ide naša emisija Pitajte, koja je vrlo zanimljiva. Otprilike dilema je medijana ili keleš i da li uopšte postoji takva dilema, hoće li keleš pojesti medijanu i tako dalje i tako dalje. Zapravo gosti Danijela Ivanković biće oni ljudi koji su neko veče doterali one silne kamione pred gradsku kuću, zapravo pred skupštinu grada i na taj način protestovali protiv zapravo protiv davanja koncesije nekoj privatnoj firmi koja bude izabrana za upravljanje novom deponijom. Zanimljiva tema i vrlo važna tema za budući život u našem gradu, zato gledajte Zonu, lepo se odmorite za vikend, bit će sunčano, ne previše toplo, ali sunčano, pa iskoristite to malo da prošetate. Kad se vratite kući, mi smo tu. Što se emisije danas tiče, vidimo se u ponedeljak, u isto vreme, prijatno.